Pregovaranje sa poslodavcima i borba za bolji status i zaštita prava zaposlenih, kao i unapređenje životnog standarda radnika i u narednom periodu, biće prioritet Saveza samostalnih sindikata za opštinu Stara Pazova, a funkciju predsednika u narednih 5 godina obavljaće dosadašnji predsednik Rade Erceg. Ono što ćemo raditi je naravno zaštita, besplatna radno-pravna zaštita svog našeg članstva. Imamo neku novu aktivnost da ćemo u buduće i naše članove slati na rekreativni odmor i preventivni od radne invalidnosti. Stoji nam širok dijapazon na raspolaganju preko Saveza sindikata grada Novog Sada. Naravno, mi to finansijski učestvujemo i to ćemo omogućiti. Naravno, i svaka naša sindikalna organizacija će moći to da radi pojedinačno. Sindikalni kotlić kao neko obeležje po kome nas dosta ljudi prepoznaju, oni koji ne znaju što je sindikalni rad, ćemo održati 13. put ove godine. Na izbornoj skupštini, koja je održana u maloj sali Bele zgrade, jednoglasnu podršku da na izborima ostanu na mestima na kojima su do sada obavljali te funkcije, dobili su predsednik Saveza Ljubisav Orbović i predsednik Saveza samostalnih sindikata Vojvodine Goran Milić. Izboru novog rukovodstva prisustovali su i predstavnici Veća samostalnih sindikata Srbije. Nadam se da će socijalni dijalog najzad zaživeti u Srbiji, odnosno da ćemo sa poslodavcima pregovarati oko kolektivnih ugovora i oko poboljšanja uslova rada i sami plata. Potreba za organizovanjem radnika u cilju poboljšanja uslova rada i povećanja zarada javila se u vreme industrijske revolucije, tačnije krajem 19. i početkom 20. veka, a prvi skupovi radnika organizovani su spontano, te otuda nastaju i sindikati.